Bla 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 bla. Zdravo dragice i dragići moji i dobrodošli kod mene na moj kanal. Evo jedan neplanski video između ove kineske hrane, rekao. Dugo sam razmišljala o ovome i da li da snimim ili da ne snimim, a već neko vreme imam, a ne mogu da kažem problem, nego misao o tome. I ne znam šta da radim, zato što mi je bilo stvarno neprijatno da snimim ovakav video. Ali vi ste moji i razumećete me. O čemu se radi? Radi se o tome da onog trenutka kad vi snimite nešto i pustite tu na YouTube, vi onda gubite vašu privatnost, jel' tako? Sami ste tražili, želeli ste da vidi to neko i nemate više privatnost. E sad nemam ja mnogo problema s tim, ali ono što je kod mene drugačije nego kod mnogih YouTubera je ta transparencija što zbog turizma moji podaci su dostupni, jel tako? I šta se sad dešava? Dešava se to i ja znam da to iz najbolje namere i ne mogu da vam zamerim, ali jednostavno evo na ovaj način hoću da vam skrenem pažnju da moramo to da promenimo nekako. Dešava se to da ljudi jako puno dolaze kod mene kući. I jedan od razloga za ovaj video je bio zato što u subotu bilo 14 ljudi kod mene u dvorištu. I ne znam šta da vam kažem, što je puno, puno je. Ja vas sve volim i bilo bi mi drago da mogu sa svakim da posedim i da popijem kafu. Uglavnom se trudim da odgovorim svakom na poruke. Ali telefonski pozivi i to, poruke se malo čekaju, mail se čeka, ali ja jednostavno ne mogu 24 sata da budem zauzeta sa ovim, jer YouTube nije moj posao. To je nešto ono što bi rekli by the way. I pored toga imam svoj privatni život i svoj posao kojim se bavim i sve to čeka jedno na drugo, jel tako? Jako puno ljudi dolazi kod mene kući nenajavljeno. I često, kao na primjer sad i u subotu, kao što vidite ja nisam kod kuće, u subotu su bilo 14 ljudi i ja nisam bila kod kuće, znači za džabe su i dolazili u Sombor i snalazili se i nalazili se, jer nemate ništa od toga. Ili da se čovek najavi, ili ne znam, ali ja jednostavno ne mogu da odvojim toliko vremena sa svima vama, pa sam razmišljala da bi bilo, mislim da sam ja to već jednom pomenula da napravimo jedan meet and greet, napravit ćemo to u kafiću kod moje drugarice Ljubinke koja ima divan kafić u Sremskim Karlovcima i da se zakažem prima za jedno mesec, dva dana, da može svako da se organizuje u vikendu jedan dan i da se onda tamo, da ja dođem i da oni koji žele da me vide i da popričaju sa mnom da dođu. Ovako je i suviše komplikovano. Meni kao prvo oduzima dosta vremena, vama je neizvesno ili ne znate da li ćete me naći u kući, ne moram nije da odputujem, mogu da odem do grada nešto poslom, pa da me nema. A jako puno vremena ćete izgubiti tražeći me. Osim toga, nadam se da ćete poštovati i moju privatnost, možda ja u 3 popodne volim da legnem, a volim da prilegnem jedno pola sata kad imam mogućnosti za to. I onda isključim telefon i najradije bih tih pola sata baš za sebe da odvojim i to čisto nije moguće. S druge strane, dolazili su, na primjer, ljudi dok sam imala COVID koji nisu znali da sam bolesna, pa smo onako nešto kroz prozor, ja stvarno nisam mogla da ih pustim unutra. I sad ja dolazim u situaciju da to mene sve grize i jede, ja nisam taka, ja bi najrađe sve da vas ugostim, da pijemo kafu, da vas počastim i to sve. I onda stojim i pričam s nekim kroz prozor. A znam da su ti ljudi potegli iz daleka da me vide. I onda mi je skroz mi je neprijatno. Tako da kažem i molim vas. Znači, ako želite kontakt sa mnom, najbolje da mi pišete na mail, eventualno Viber. A što se telefonskih poziva tiče, nemojte očekivati da ću svaki da jer meni non stop, čitav dan mi zvoni telefon, što, mislim, ne samo od vas, nego i zbog drugih stvari.
Tako da to nemojte očekivati da ću uvek odgovoriti. I što se tih poseta na kućnu adresu tiče, to bih vas isto molila ili da najavite ili da planirate za taj neki, za tu neku drugu lokaciju i za neki drugi dan kad možemo svi zajedno. Možda je to lepo i za vas da se međusobno upoznate. Razmišljala sam, kažem, o tome da li da napravim, sad znam definitivno da ću da napravim, jer postoji puno, puno vas koji, eto, želi čisto da ono face to face da popriča sa mnom, da se nađemo uživo. Što se tiče radnika na salašu, tu ste pitali, našla sam jednog dečka i za sad je dobro, vidit ćemo da li će njemu biti dobro i da li ćemo, upak to treba jedno bar mesec dana, dva, da prođe da vidimo da li smo na istim talasnim dužinama, je li tako? I tu vam isto hvala na vašoj pomoći, mnogi su slali telefone, brinuli se, pisali, puno mi to znači, znači mi to da mislite na mene. Što se prodaje salaša tiče, to je malo sad nešto onako na liruni, niti se ja to nešto trudim, niti, kažem, imala sam drugih obaveza, tako da sve u svoje vreme će doći, jel' tako? Evo ovako, sad ovo je bio taj kratki video koji sam htela da vam kažem, jako mi je opet nekako neprijatno da vam snimim video i znate, nemojte dolazite, da mi ne dolazite kod kuće, zato što ja imam svoju privatnost, tako mi je bilo bez veze da snimim to, ali evo na neki način sam vam rekla i obećala da je to moguće, ali na neki drugi način, tako da bude dobro i vama i meni. I kao što vidite, ja nisam kući, neću ni da vam kažem gde sam, ali nisam ni u zemlji, nego sam u inostranstvu. I uskoro ću se vratiti. Putovanje je još uvek bez veze zbog onih PCR testova i COVID propusnica i svega toga. Sva sreća, ja imam onaj o prelaženoj bolesti, tako da, mada i pored toga vam treba PCR za let avionom. Ništa, sljedećem videu nastavljamo naše kineze, ima jako puno tih kineskih jela, ja sam onako krenula od najprostijeg i sad idemo ka složenijima, ali na kraju krajeva opet sve to nije tako i ništa nije strašno, zajedno ćemo mi to onako laganica, lagano pa ono da skuvamo i spremimo, tako da ovo je bio podobranac video, nastavljamo sa kineskom kuhinjom i za one koji brinu, to jest da li sam prestala da snimam farmu i salaš, nisam prestala, ovo kuvanje je isto deo mog života i što da ne bude jedno i drugo, što mora biti sve crno i belo kad nije ni u životu. Toliko za sad od mene, puno vas volim naravno i pozdravljam i želim vam sve najbolje, pazite se, ima još uvek jako puno ljudi koji su zaraženi, koliko vidim, kao što čujete ja imam problem sa prehladom, ali sve će to proći i lijepi ćemo se družiti na ovaj ili na onaj način. Toliko za sad od mene, pa se vidimo u sljedećem videu sa kineskom hranom. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.